Poštovani gledalci, pratite portal Telegraf, moje ime je Marko Ivas. Juče je održana sednica predsjedništva Srpske napredne stranke, posle koje je poručeno da će svi poslanici SNS-a podržati predlog predsjednika Vučića u vezi novog premijera Srbije. Međutim, dva dana ranije čuli smo i da je bilo disonantnih tonova na konsultacijama u predsjedništvu Srbije. Zašto je jučerašnja sednica bila najduža u istoriji od osnivanja stranke? Da li predsjednik Vučić trpi pritiske i da li je došlo vreme da Srbija dobije ženu premijera? Samo su neke od pitanja za Mariju Obradović, potpredsjednicu SNS-a. Hvala vam što govorite za portal Telegraf. Hvala što ste me zvali. Kao što sam rekao na početku, juče je održana sednica predsjedništva SNS-a, kako je rekla Maja Gojković, posle sednice na konferenciji za medije, najduža od osnivanja stranke. S obzirom na to da ste vi posle konsultacija kod predsjednika Vučića u ponedeljak rekli da je bilo disonantnih tonova na tim konsultacijama, kako je protekla sama sednica predsjedništva SNS-a juče? Duga sednica, neobičajeno duga za predsjedništvo SNS-a, jer tri veoma važne i obimne teme su bile na dnevnom redu. Pored razgovora o imenu mandatara za sastav buduće vlade Republike Srbije, govorili smo i o izborima na Kosmetu koje se održavaju 11. juna i o redovnim stranačkim aktivnostima. I to je naravno zahtevalo malo više vremena. Priča oko budućeg mandatara, odnosno buduće ime mandatara, konkretno nije spomenuto. Govorili smo dakle o principima i uslovima koji su neophodni za rad budućeg premijera i tu smo negde pomogli predsjedniku Aleksandru Vučiću, ne samo predsjedniku stranke, dakle predsjedniku Republike Srbije, da još bolje sagleda pre donošenja te odluke. Nije bilo nikakvih sukoba na sednici našeg predsjedništva. Mnogi ljudi su možda pogrešno protumačili da je moj stav da premijer mora isključivo da bude iz SNS-a ovim saopštenjem potisnut. Ne bih ja to čitala na taj način. Mislim da je Aleksandar Vučić zaista jedini koji u ovom trenutku može da donese i treba da bude jedini koji će doneti tu odluku, ali mu znače konsultacije. Mnogi koji govore o Aleksandru Vučiću kao čoveku koji je, kako kažu, autokrata, diktator, to su zaista lažne optužbe, upravo svojim ponašanjem, ne samo ovim konsultacijama koje su njegova ustavna dužnost, nego i njegovim načinom ponašanja da mi zaista i u stranci donosimo zajedno odluke, on pokušava da promeni tu lažnu sliku koju ljudi imaju o njemu, a nekako javnost mu ne dozvoljava. Vi ćete sad čuti na svakom koraku, ma šta on zove na konsultacije, ma mi nećemo da idemo na te konsultacije. Pa pobogu, kako očekujete da se promeni to o čemu vi govorite ako ne želite da učestvujete u tom procesu? Jer bilo koji demokratski proces zapravo zahteva veće učešće što većeg broja aktera, bilo u kom procesu. I mislim da je jako ružno i uvreda je za pravo, za Ustav Srbije, uvreda je za našu državu, ruganje je državi kada se ne pojavite na konsultacijama kod predsjednika koji je zaista izabran ogromnom većinom. 55% ljudi u Srbiji je glasalo za njega, ime i prezime, to je preko 2 miliona ljudi, to je cifra koju zaista morate da poštujete bez obzira da li se slažete ili ne sa tom politikom, jer to je jedan demokratski proces u našoj zemlji. Mislim da je jako ružno što se tu nisu pojavili. To je bila prilika, a tu priliku su imali svi oni koji su se pojavili, da zaista otvoreno i oštro govore o problemima i o poslovima budućeg premijera Srbije. Aleksandar Vučić, prema onome što je nama izložio, je veoma pažljivo saslušao sve. Neki od tih sugestija koje je dobio tokom konsultacija su mu jako pomogle pri donošenju buduće odluke, ali ono što sve ljude zanima, odluka zaista nije doneta još uvek. Znači u ovom trenutku možemo da kažemo da... U ovom trenutku. Dakle, ne da samo nismo govorili o imenima, ko će biti taj budući iz SNS-a, nego zaista nismo ni otvarali tu priču da li će neko baš biti iz SNS-a. Više smo pričali o tim poslovima budućeg premijera, to može da vam dosta pomogne pri donošenju odluke. Ne zaboravite da nas zaista čekaju teške ustavne promene, kad kažem teške, neophodno je obezbediti većinu u parlamentu za izglasavanje tih promena. Moramo da redefinišemo i naš odnos prema Kosmetu i moramo mnogo ozbiljnije da rešimo pitanja koje nas očekuju na tu temu, a vi vidite da mi u ovom trenutku smo u stepenu tek branjenja osnovnih ljudskih prava Srba koja žive
na kosmetu, to se vidi i tokom ovog izbornog procesa, ali to možemo i kasnije da razgovaramo. Osim, dakle, Ustava, osim pitanja Kosova, pitanja odnosa u regionu, veoma važno pitanje koje može snažno da utiče na ekonomije svih naših zemalja, a ne zaboravite da je i premijeru Vučiću ranije, sada predsedniku Vučiću i budućoj vladi, dakle, bit će prioritet ekonomija, privlačenje novih investicija, bolji investicioni ambijent. To su pitanja koja nas zanimaju. Tako da to samo ime i prezime premijera zaista u ovom trenutku nije broj jedan. Važno je da taj budući premijer zadrži ove prioritete kada je u pitanju razvoj zemlje i rad vlade Srbije i da taj čovek zaista voli Srbiju, da mu ona bude na prvom mestu. Pozicija premijera Srbije je veoma izložena snažnim pritiscima. Ne zbog posebnog značaja Srbije u ovom delu Evrope, mi smo apsolutno svesni i veličine, i moći, i ekonomske moći, i vojno-tehničke, i broja stanovnika koje imamo, i teritoriju koju ima Srbija. Dakle, to su sve neke odrednice koje pokazuju koliko je neka zemlja snažna i koliko je uticajna. Svega toga smo apsolutno svesni i ne zamajavamo se, što bi žargonski rekli, nekim lažnim pokazateljima i upravo zbog toga nam je važno da odnosi u regionu budu na što je moguće boljem nivou, ali vidite da to ne zavisi samo od Srbije. I do tog trenutka u samom razgovoru. Sinoć u uživo prenosu konferencije i na samom portalu Telegraf.rs, znači stav predsjedništva naprednjaka je da predsjednik države odredi mandatar i to je negde jasno. Međutim, to je ono što nismo čuli, jer to su neke tri opcije koje se pominju u javnosti. Da li će biti iz redova SNS-a, da li iz redova koalicijskog partnera ili ekspert? Šta je zapravo suština? Ostalo je sve otvoreno. Ostalo je zaista sve otvoreno. Ono što je bio moj stav da treba da bude neko iz SNS-a, ja sam prenela stav članstva. Ja tamo nisam bila lično ono šta se meni lično dopada, nego kao potpredsednica Srpske napredne stranke, najveće stranke, reći ću vam da imamo oko 613.000 nešto više članova revidiranog članstva. To je ogroman broj ljudi, treba reći o simpatizerima i ljudima koji podržavaju rad naše stranke, treba imati i voditi računa i o njima. Svi ti ljudi su se pitali zašto mi ne kapitalizujemo ono što smo uradili, te tri velike izborne pobede, ali ima i onih drugih stvari, šta je posao budućeg premijera, nama to zaista i pripada kao najvećoj stranci. Ali hajde da razmislimo šta je to što nas od poslova čeka. Hajde da vidimo da li taj budući premijer možda može da bude rezultat nekog kompromisa, a da opet i ljudi iz SNS-a i svi oni koji su radili i doprineli to pobedom budu zadovoljeni. Jer ovde se ne radi hoću da bude moj čovek. Radi se o tome da li ta osoba može da iznese na svojim plećima sve ono što su poslovi budućeg premijera, a pred njim su tri teške godine do sledećeg izbornog procesa i ne treba da se zavaravamo niti da budemo stranački ostrašćeni. Ja sam prva za to da odustanem čvrsto od ovog stava ako vidim da ta osoba apsolutno zadovoljava ono što treba da radi budući premijer. Dakle, interes države zaista, zaista na prvom mestu, ali moram da tražim i poziciju za stranku koju zastupam. Jer upravo je to negdje bilo moje pitanje, sledeće zapravo ovo što ste i vi delom odgovorili na početku. Šta kaže članstvo, šta kaže baza, s obzirom da vi kao potpredsjednica stranke ste prilično u kontaktu sa članstvom i na terenu? Pa zašto je važno saslušati i stav članstva? Apsolutno je ovo pobeda i zasluga Aleksandra Vučića. Tu nema priče, mi radimo redovne istraživanja i jasan nam je rejting Aleksandra Vučića lično i rejting stranke bez Aleksandra Vučića i to je nešto na čemu snažno moramo da radimo, da to popravimo u budućnosti. Nema ovde lažne skromnosti, nama je jasno koliko Aleksandar Vučić nosi kao političar imenom i prezimenom i to nam izuzetno godi, ali na nama da budemo aktivniji u narednom periodu i da snažno još istaknemo kapacitete koje stranka ima, a zaista ima. Ima mnogo, mnogo obrazovanog, pristojnog sveta u redovima Srpske napredne stranke. Žao mi je što su i ljudi koji su veoma ozbiljno i posvećeno radili u prethodnom periodu kao aktivisti Srpske napredne stranke, su dočekani na nož i izloženi su medijskom progonu, kao i sam Aleksandar Vučić svo ovo vreme kako je tu, zato što
pristojni, obrazovani ljudi, normalni ljudi koji zaista vole i stranku i državu, negde ostanu u zapećku jer ne laktaju se dovoljno. Kada dođete u vrh države ili u vrh stranke, vi ste prinuđeni da budete agresivniji nego što ste bili do sada, kako bi se čulo glasnije ono o čemu vi govorite. Pošto, kako kažu na vrhu, duvaju jaki vetrovi. Ako niste dovoljno ozbiljni, mogu da vas oduvaju. Odatle, bez obzira na vašu dobru želju. Treba vam, dakle, i infrastruktura i da se neko ne zavarava da je SNS pobedio isključivo dobroj politici, dobrom programu, to jeste osnov, ali ozbiljna infrastruktura, to je ono, stranačka infrastruktura i veliki broj ljudi i ozbiljan rad na terenu, stalan rad na terenu, stalno praćenje aktivnosti na terenu i davanje vetra u leđa da to bude još bolje, to je nešto što je SNS-u snažno pomoglo, naravno, uz odličnog kandidata koji se na kraju i pokazao kao najbolji mogući kandidat za predsjednika Srbije. Dakle, na nama je da mnogo više radimo u narednom periodu, da probamo, nije pametno da to kažem, ali je dobar simbol, nekoliko Vučića u stranci. Mislim na stepen obrazovanja, na stepen posvećenosti stranke, iako se neki smeju njegovoj aktivnosti. I ima tu raznih šala oko toga kada on odlazi na spavanje, kada dolazi, odlazi na posao i iz posla. Mislim da bi ljudi trebalo da se ugledaju na to i da malo podignu stepen svoje aktivnosti. Ne morate biti kao on, ali probajte da učite, radite, trudite se i budete posvećeni svom poslu. Nekoliko procenata više nego što ste to činili do sad i vidjet ćete rezultat. Još uvek se ljudi u Srbiji, mislim, ne bave ozbiljnom politikom, dosta je zamišljaju kao jedan medijski nastup, a ozbiljna stranačka infrastruktura je nešto što vam donosi uspeh na terenu i što dugotrajno može da garantuje da vaša politika koju zastupate može da zaživi na tom terenu. Mislim da je to bio problem opozicije, svakako treba da vidite sa njima, ali njihova iscepkanost, nedovoljan rad na terenu, više su se oslanjali na medije, to je i bila njihova glavna zamerka što nas nema više u medijima. Ja bih im poručila da ste više radili na terenu, ne bi bio problem mediji, ali verovatno je teško, mi smo veoma poznati po kampanji od vrata do vrata i od neprestanog kontakta sa biračima. Ne samo da treba da budete dosadni, važno je da vi razgovarate sa tim ljudima, šta je to što njima treba, kako vi možete da pomognete na lokalu. Aleksandar Vučić je u Beogradu, u vladi ili sada u predsedništvu i ministri su tamo negde. Ja sam za to da ljudi iz Srpske napredne stranke u vašoj ulici budu prepoznatljivi i da kažete veoma cenim rad Aleksandra Vučića, ali znam njegove ljude u mojoj ulici, u mojoj opštini i mislim da su to ljudi kojima on može da se ponosi. I da tako stranka uspeva na duge staze. Jako je dobro što imamo ovako jakog lidera, ali moramo da napravimo jake lidere i u gradovima i u našim opštinskim i gradskim odborima stranke. Veoma je važno po meni odvojiti ljude koji rade u lokalnim samoupravama i ljude koji vode stranku. Mi smo taj talas promjena započeli time što novi potpredsjednici od pre godinu dana Srpske napredne stranke ne treba da budu na državnim pozicijama, tako da Milenko Jovanov je u Skupštini Vojvodine, ja sam u Republičkom parlamentu, a Miloš Vučević još uvek je na poziciji gradonačelnika Novog Sada. Očekujemo to, nismo rekli da će to tako ostati do kraja, pokušavamo da pronađemo nekoga ko bi mogao tu da ga zameni, ali je zaista obavlja veliki deo posla u Novom Sadu i nema primedbi na njegov rad, teško je pronaći dobru zamenu, ali istovremeno ne zaboravite da se, zašto smo tražili da se ti ljudi bave isključivo strankom? Zato što tu ima mnogo posla. Svakog dana treba da budete na terenu. Vođenje stranke je maltene paralelno vođenje Republike. Ne želim da zvuče pogrešno i da se ovo ne zloupotrebi. 600.000 ljudi treba organizovati
u državi koji su članovi SNS-a, plus nekoliko hiljada koji su naši simpatizeri i koji nam snažno pomažu. I ovom prilikom ću reći da mnogi privrednici, mnogi veoma uticajni ljudi u Srbiji nisu članovi naše stranke, mnogi eksperti, ali nam snažno pomažu. Ponegde pomažu i više nego članovi naše stranke svojim uticajem, načinom rada, saradnjom sa Srpskom naprednom strankom, odnosno sa vladom Srbije. I to je veoma važno da ljudi više ne dele toliko po klanovima, ne volim stranačku državu, zaista interes države na prvom mestu i ne volim sakrivanje iza stranke. Videli ste ovu veliku akciju hapšenja gde ima i ljudi iz naše stranke i to pokazali smo time da neće biti zaštićenih ljudi. Moram da naglasim, ovi su ljudi osumnjičeni, postoji istraga. Jedan proces koji će dokazati da li je sve tako kao što je u ovim navodima. Ne treba osuditi sve te ljude pre nego što procesi budu završeni. Ko je krivo odgovaraće, ko nije. Govorili ste sada o jačanju i pokazivanju kapaciteta SNS-a. Juče na konferenciji Maja Gojković je rekla da nije bilo reči o budućem statusu Aleksandra Vučića kao predsednika SNS-a. Da li treba Aleksandar Vučić da ostane na čelu SNS-a? Kakav je vaš stav s obzirom na prethodni primer, odnosno Tomislava Nikolića, koji je po izboru na mesto predsjednika Srbije podneo ostavku na članstvo? Znam da žele ljudi paralelu i da se učini isto što je uradio Tomislav Nikolić, ali su oni sasvim dve različite situacije, dve različite vrste osoba. Kontekst uopšte nije isti u kojem se nalazimo. Nema potrebe u ovom trenutku da Aleksandar Vučić napusti vrh stranke. Lično neću glasati za to ako to bude bilo na dnevnom redu. Možda sad govorim i više nego što bi trebalo, ali iskrena sam u tome. Ne mislim da u ovom trenutku imamo nekoga ko bi mogao da istim intenzitetom i snagom ga zameni na tom mestu, što ne znači da stranka ne treba sebi da zada zadatak da iznedri nove lidere. Nove Vučiće, kako ste malo pre rekli. Ove male Vučiće, pa nije zgodno, to nije zgodno, malo možda ima neki drugi simbolično značenje, ja sam zato i objasnila da govorim dakle o stepenu posvećenosti rada, obrazovanja i koliko neko zaista želi da napravi dobre rezultate i da nešto ostane iza njega i znam da treba mnogo vremena i da zaista istorija i vreme pokaže koliko je on pomerio neke procese, koliko je modernizovao Srbiju. Ono što nam teško uspeva je da promenimo mentalitet kod ljudi, za to naravno da treba i desetine godina, ali radimo na tome. Ono što će ostati iza njega, to su investicije koje je doveo, fabrike koje je otvorio, puteve na čiju je izgradnju uticao. Sve ono što je zemlju promenio u tom svetlu da on to ne može poneti sa sobom. Pa i ta fontana o kojoj govore u centru Beograda, ja ne znam koliko je ljudi prošlo, da vidi teško da će neko proći da kaže ovo je nešto bez veze. Fontana zaista je i veličanstvena i slične stvari u svetu su simboli gradova. I Beograd se promenio, mi od početka ove godine imamo 33% veće posećenosti, rast turizma u Srbiji, u Beogradu posebno. Treba nešto da ponudimo ljudima. Razgovaramo o tome da ljudi koji dolaze u Beograd, posebno iz udaljenih krajeva sveta, veliki je procenat, ne znam, turista iz Kine, to je nešto što je zanimljivo, da ljudi iz Kine dolaze u ovaj deo Evrope, dakle više nisu isključivo centri London i Pariz, ono što su svetske prestonice, Beograd se uvrstava, svrstava polako u red prestonice koje su zanimljive, svakako istorijski, ali treba da imamo šta ljudima da pokažemo, ti ljudi sleću na aerodrom Beograd, treba da ono što je od Beograda do centra, od aerodroma Beograd do centra Beograda, da bude zaista mnogo uređenije nego što je bilo do sad i vidjet ćete ubrzo da nas to očekuje. Dakle, da to bude prva slika, dakle, onaj prvi susret sa Beogradom, pa sami vi kad negde odete, prvo kad izađete iz automobila, autobusa, aviona, svejedno, kažete, aha, šta je ovo, je li uredno, nije, šta je sa cvećem, sa rasvetom, sa asfaltom, šta je sa tom, to moramo da uredimo. Ljudi koji kritikuju, kažu, ne valja fontana, ne znam, nepromišljeni, neprimereni komentari, ne mogu da se peru noge, o čemu pričate? To nije lice Srbije, kakvo pranje nogu u fontani. Znači, takva priča o tome, šta se od muzike pušta, kakve su boje, na šta liči ta fontana na danju noću.
Zaista neprimereno i iskreno nemam sad da pokažem ovde, ali na Twitteru je bila prikazana jedna mala prepiska, to je zapravo prava slika onoga kritikovanja fontane. Kaže, pa što pljuješ fontanu, video sam baš je dobra. Pa zato što su je napravili ovi iz SNS-a, uz neku srpsku sočnu psovku, ovi iz SNS-a, a onda ovaj kaže, pa dobro, kakve ima veze, fontana je u svakom slučaju odlična i oni je neće nositi sa sobom. Kaže, pa jest, ali pljujem jer su je napravili oni. Dakle, to nama u Srbiji ne treba. Mi mnogo imamo posla, mnogo problema, moramo da se bavimo. Ono što je dobro, čekiraj i reci, nisam uradio ja, ali jeste dobro. I ajde da idemo dalje. I u parlamentu, gde je jako zaoštreno poslednjih meseci, što meni je žao što smo otišli na ovaj stepen komunikacije, ali dobro da ima oštre diskusije i polemike u parlamentu, ali mi je žao što nema ozbiljnijih predloga opozicije. Ja bih volela da oni budu ujedinjeni nego što jesu. Nama treba jaka opozicija, treba nam kao korektiv. Sad ćete vi reći da li je ova normala, zar im nije dobro da ovako vladaju i da su razjedinjeni. Ne možete vi biti dobra pozicija bez nekog korektiva, znate, jer mi manje više smo svi nekako opet na istoj strani. Treba mi neko ko će da me koriguje ozbiljnim, konstruktivnim predlogom i da kaže ovo što radite nije dovoljno dobro. To je zdravo. Ja bih volila da imamo dva velika bloka, što ne znači da tako svi misle. Ovo je moj lični stav, da imamo dva velika bloka, opozicioni i pozicioni, jer bi to bilo dobro za građane Srbije. Naša borba, takmičenje u konstruktivnim predlozima, je zapravo napredak za građane Srbije, a oni su tu da ocenjuju i da biraju. Nije dobro da jedna strana stalno dobija desetke, a jednu stalno vraćaju da ponovo izađe na sledeći ispit. Kolega, dođite u sledećem roku. To je kada je u pitanju opozicija, ali kada je u pitanju pozicija, da se vratimo opet na konsultacije koje su održane kod predsjednika Republike i te disonantne tonove koje ste vi pomenuli, jer ste zapravo bili sa koalicijnim partnerima na tim konsultacijama. Da li to znači da koalicijni partneri imaju neko drugo viđenje ko treba da bude na čelu nove vlade Srbije? Rasim Ljajić je izneo stav da smatra da je mnogo bolje da to bude političar nego ekspert. I u tom trenutku je možda bilo nepravedno, tada se spominjalo ime Ane Brnabić kao eksperta. Po meni je to u jednom trenutku... Kažete pominjalo, to znači da se više ne pominje ili... Tada se pominjalo, ja sad zaista ne znam, zaista će ostati na Aleksandru Vučiću da donese tu odluku, ali verujte mi, bit će ona i dobro, jako dobro obrazložena i nismo mi samo dali blanko bez ikakvih konsultacija podršku, pa koga god predložiš. Niti je Aleksandar Vučić bilo ko, niti je njegova odluka bilo kakva, bit će donešena posle ozbiljnog promišljanja i nekih drugih aktera u našeg društvu, tako da ja ne bih to sumnjala, ne bih samo svodila na to Vučić jeste poslušao ili nije svoju stranku ili ovo predstava o stranci. Ne radi se o tome. A kada je Socijalistička partija Srbije u pitanju, za nas je veoma važno da intenziviramo odnose sa njima, našu saradnju. Pokazalo se da svaki put kad smo do sada nastupali zajedno smo napravili mnogo bolji rezultat nego što smo očekivali. Za nas je važno jer mi smo i koalicioni partneri širom Srbije u mnogim lokalnim samoupravama i to se pokazalo kao dobro. I za nas je važno i da što više aktera bude uključeno i u vladu Srbije i da budu saradnici budućeg predsednika Srbije. Tako da jako računamo na SPS. Jasno. U jednom trenutku su posle konsultacija takođe vaši koalicijni partneri iz Skupštine Srbije, da kažem, i gospodin Pastor iz Ukorlić rekli da imaju utisak da predsjednik Vučić trpi pritiske u vezi izbora novog premijera. Kakav je vaš utisak zapravo posle tih konsultacija i da li zapravo imate saznanja da postoje pritisci na predsjednika Vučića u vezi tog izbora? Normalno je da postoje snažni pritisci kao i u svakoj zemlji. Suština je kakva će biti reakcija na te pritiske. Oni koji poznaju Aleksandra Vučića znaju da pritisci obično proizvedu kontra efekat. Sugestija, konstruktivna, zdrava, da. Preterani pritisak obično dovede do kontraefekta. Ali kažem, jako je teško da sada ja govorim u njegovo ime. Ono što mene brine su medijski pritisci. Videli ste svih ovih dana kako se Kurir ponašao, gledajući na prvom mestu naslovne strane
kakve su to bile zaista, sad tražim pravu reč, da ne kažem, prava reč je laži. Ako govorimo o istinama u politici, o istinama u medijima Srbije, nemam utisak da je ima mnogo. Mislim da je svaki od tih naslova i tekstova prilično instruiran i ne bih rekla da je SNS taj koji utiče snažno na medije. Pre bih rekla da mi imamo listove poput Danasa, koji je isključivo glasilo opozicije, gde ćete i najbolju stvar koju je uradila ova vlada Srbije i Aleksandar Vučić, i najbolja stvar će biti spakovana u sasvim drugačiji kontekst, a vi ste novinari, znate kako nema te stvari koju ne možete spinovati i upakovati u drugačiji kontekst, u zavisnosti od onoga ko je naručilac tekstova. Onda se sad ljudi pitaju, pa dobro, pobogu, ima li objektivnog novinarstva uopšte u Srbiji? Ima. Ali dovoljno je da građani pročitaju novine. Pa vi ćete vidjeti i običnog čoveka, ja kažem da sam često na terenu, koji kaže, slušaj, više uopšte ne čitam jedne novine. Kupujem 3-4 ili pratim preko mobilnih aplikacija, to je sad još modernije, jer smo svi sad uglavnom sa smart telefonima, jeste, i nekako čitate sutrašnje štampano izdanje, vi ste već sve pročitali, jer je to prethodnog dana bilo na mobilnoj aplikaciji. I ljudi kažu, čitam nekoliko da bih video šta je sredina. Ali to je negde praksa i u svetu, da ljudi ne pomisle da se to samo kod nas dešava. Vi imate i u velikim, snažnim evropskim državama, u Americi tek, gde se tačno zna ko je pod čijim uticajem i vi iščitate i vama je jasno o čemu se radi kada su političke tendencije u pitanju, ali ovo što je Rodić uradio i jučerašnjim objavljivanjem vlasnika Kurira da ulazi u politiku je samo pojasnilo sve ono o čemu smo mi iz SNS-a, Aleksandar Vučić, takođe govorio, da se zapravo Kurir bavi ozbiljno politikom. Ali je Aleksandar Rodić u velikom problemu kada su finansije u pitanju. Prvo, to je čovek koji tako i živi i troši ogromne količine novca. Oni koji su bili njegovi finansijeri to odlično znaju, kako kod njega nikada nije dosta. Ono što vi mislite da je dosta za jednu kampanju političku, a to sigurno i vaši vlasnici znaju koliko je otprilike u nekoj kampanji ili vremenskom periodu potrebno za funkcionisanje medija, to on pojede za doručak. Evo da pokažemo samo ljudima koja je to količina bahatog trošenja novca, to su potvrdili njegovi saradnici u prethodnom periodu i zato je on, jer niko, ljudi predvide određenu količinu da vas finansiraju, onda vi se ubrzo javite i kažete ja to potrošim za prvih 3 dana, čeka me još 300 dana. Pa onda on kreće u rekete. Pa onda čovek počinje da reketira jednog po drugog političara. Vi ste čuli koliko je puta Dačić rekao tako nešto. A Vučić nikada zaista neće pristati ni na kakvu vrstu reketa. Rodić je sada prinuđen, kada je shvatio da neće dobiti novac od nas, prinuđen da uđe u politiku i da počne da puca sasvim iz drugačijeg oružja. Ali, iskreno, meni će biti mnogo lakše da ga napadam. Ja ovo do sada nisam mogla da govorim, jer on je bio vlasnik medija. Sve što bih rekla, rekli bi, evo ga, uticaj i pritisak politike na medije. Sada je jasno da je Kurir, dakle, jedan politički bilten i ko hoće da glasa za Rodića, pošto vidim da on postaje jedan od lidera opozicije, tako se predstavlja. Samo ne znam, bilo bi zgodno pitati druge opozicione lidere šta misle o tome, hoću li da stanu iza Aleksandra Rodića. Jer znate, kad stanete iza jednog čoveka, onda to znači da vi delite sve njegove principe, način života, način funkcionisanja i način ekonomisanja. To kako je on ekonomisao, trošio i pribavljao novac, ako stanete iza njega, znači da ste iza to da budete sa njim sutra i u nekom sudskom procesu i onome što sledi posle toga. Tako da, svaka čast, jako hrabar, ali verovatno je svestan i posledica. Znate kako ono kaže u Srbiji, kad se hvataš u kolo, ti se uzdaš u noge. Tako da, vidjet ćemo šta će biti u svakom slučaju. Ali ono što negde treba istaći, kada ste vi u pitanju, jeste da ste viđeni kao borac za ženska prava. Osnovali ste žensku parlamentarnu mrežu, nalazite se na visokim funkcijama kako u stranci, tako i u parlamentu Srbije, gde ste na čelu odbora za odbranu i bezbednost. Da li je došlo posle sve ove priče trenutak da Srbija dobije ženu premijera?
Pa nije sa te strane rodne ravnopravnosti gledano na ovo pitanje i ja bi na ime svega ovoga što ste vi rekli trebalo da kažem jeste, treba da imamo ženu premijera, ja to iskreno želim, ali ne znam da li je sada vreme da mi pričamo o ženi ili o muškarcu, dakle o rodu. Zaista su ozbiljni zadaci pred premijerom i samo onaj ko bude mogao da ispuni sve to, taj treba da bude, da li je muškarac ili žena, nije najvažnije u ovom trenutku, ali mi borbu za rodnu ravnopravnost u Srbiji smo pomerili mnogo stepenika i koraka dalje. Mnoge stvari su bile nezamislive za žene. Ja sam prva predsednica na čelu odbora za odbranu i unutrašnje poslove. To je odbor koji kontroliše vojsku i policiju. I pre, od 2014. sam tu, 2016. reizabrana, pre toga žena uopšte nije bila u tom odboru, a ne da budu na čelu odbora, što govori da žene sve više interesuje sektor bezbednosti i da one žele da budu... U nekom trenutku se u javnosti pominjalo da ćete biti ministarka odbrane. Pa to su bili natpisi u medijima, nije bilo ozbiljnih razgovora o tome, to moram da kažem. Meni je u tom trenutku to samo štetilo, politički, jer zaista to nije bilo zrelo u tom trenutku kad se spominjalo za tako neku poziciju i mislim da je to bio trenutak u kojem je Bratislav Gašić napadnut zbog odnosa prema jednoj novinarki i bilo je dobro, tad su upravo mediji provocirali dalje političare. A tako ste napali ženu. Da vidimo kad stavimo tri žene da zamene Bratislava Gašića na mestu ministra odbrane, da li sme neko da pljune neko od vas tri, žargonski rečeno? To je bila Maja Gojković, mislim Jadranka Joksimović i ja, bila su još neka imena, ali meni je to izgledalo kao jedna nova provokacija za političare, da vas vidimo, ko će da pljune sada neko od njih tri. To se naravno nije dogodilo, ali su opet, kažem, naša imena zloupotrebljena, nije tada bilo razgovarano da neka od nas bude na toj poziciji. U svakom slučaju, žene su snažno iskoraknule na političku scenu Srbije. Kad kažem snažno, to je i drugačije, jer vi više, nekada ste imali ženu političarku koja ima već 60-ak godina i koja ima ozbiljnu političku karijeru, a vi danas imate mlade žene u politici, ako ja sa svoje 43 mogu da kažem da sam mlada, koje izgledaju drugačije od onih stereotipa u politici, a čini mi se da žene imaju šta da kažu. Evo, Ana Brnabić je bila svakako jedna od žena koja je ponudila drugačiju sliku o ženi u politici i veoma je sposobna. O njenom obrazovanju takođe ne želim da govorim, to je nešto što zaista zaslužuje najviše ocene, njene menadžerske sposobnosti takođe. Tako da vidjet ćemo još pa kako će se odvijati cela priča. Imali sujete među ženama, pogotovo u vrhu SNS-a, jer negde i u predsjedništvu je prisutan veći broj dama? Jeste, veći broj dama i imamo, to su žene zaista na važnim pozicijama i mislim da se svaka od njih dobro snalazi, sebe izuzimam, iz toga nije u redu da ja ocenjujem, ali sve su veoma snažne i to kad govorimo o sujeti, ne znam, to je možda nešto što zabavlja građane ili medije, ali ni jedna od nas nije spotakla onu drugu na političkom putu ili profesionalnom putu. Zaista gradimo dobar tim u SNS-u i jedan solidarni timski duh, jer nijedan projekat vi ne možete sami da sprovedete. Nema tog projekta iz kojeg se obezbeđuje novac iz Jadrankinog ministarstva za evropske integracije, sada ispred pristupnih fondova, da se ne tiče infrastrukture, da prođe kroz Zoranino ministarstvo, pa da opet Maja Gojković kao predsjednica parlamenta ne treba da pomogne da se to što prenađe na dnevnom redu, da mi to odobrimo i tako dalje. Irena Vujović, koja je predsjednica opštine Savski Venac, veoma ozbiljna, veoma posvećena. E sad, ono što možda je ljudima drugačije, ja moram da kažem da sve ove koleginice koje sam spomenula jako lepo i fizički izgledaju, atraktivne se, to nije najvažnije, ali hoću da kažem da se malo politička scena menja u tom svetlu. Nismo više iz tih stereotipa. Jeste, ali ne zaboravite to što one lepo izgledaju, to znači da pored posla kojim se bave ne dozvoljavaju da ni u kom segmentu budu ispod maksimalnog nivoa, tako da to su neka pravila na ovaj standardi koje zadajemo. I na kraju hoću da vas pitam za jednu važnu temu koju smo pomenuli na početku, a to su vanredni parlamentarni izbori na Kosovu. Vi ste bili, među ostalog, prisutni na mitingu u Južnosrpskoj pokrajini gde ste pružili podršku Srpskoj listi. Kakva je situacija na terenu sad, u par dana, uoči izbora u nedelju? Jako je teško. Srbi su, ne samo Srbi, srpski glasači i svi glasači na Kosmetu sada pod snažnim pritiskom.
Jako mi je žao što ja sam juče bila, dakle, u Mitrovici, petak, ponovo sutra odlazimo na veliki završni miting u 12 časova u Kosovskoj Mitrovici, gde će biti i naši stranački prvaci, gde ćemo još jednom dati snažnu podršku i pozvati ljude da glasaju isključivo za Srpsku listu, za broj 22. Na Kosmetu se radi štikliranje ispred liste, dakle ne za okruživanje. Pored štikliranja broja 22 treba zaokružiti i 5 imena odbor poslanika za koje glasate, dakle specifičan način glasanja, ali govorimo ljudima da je to veoma važno. Sve druge liste na kojima se nalaze Srbi kandidati nemaju podršku Beograda, ne mislim da rade dobro za srpsku zajednicu, stali su rame uz rame sa onima koji govore da nikada neće biti zajednice srpskih opština. Zaista su velike količine novca u pitanju. Albanci mnogo finansiraju kupovinu srpskih kandidata i to ne treba da zavara našu javnost i srpske glasače, one koji žele da glasaju za prava Srba na Kosovu. Ja juče rekoh, glasanjem za Srpsku listu vi kupujete kartu za budućnost. Kada uđete u taj voz, od vas zavisi gde će vas pustiti da izađete, jer ste kupili kartu samo za taj smer. Vrlo je važno da ljudi glasaju za Srpsku, jer ti ljudi, ono koliko bude bilo glasova srazmerno tome ćemo dobiti broj poslanika. Ti poslanici su jedina brana formiranju vojske Kosova, jedina brana koja će se i dalje boriti prema Briselskom sporazumu za formiranje zajednice srpskih opština, jedini koji će reći nešto u interesu. Danas su zaista ugrožena osnovna ljudska prava Srba tamo. Ako budemo pristali da albanski Srbi, pogrešno sam se izrazila, albanski kandidati za srpske liste, budu pobedili, vrlo lako će biti i vojske Kosova i odustajanja od onoga što je obećano u Briselskom sporazumu. Problem je oko ličnih karti, oko pasoša, oko registarskih tablica. Mi to svi imamo propisano, ali to lokalne samouprave na Kosovu ne sprovode. Vi imate podršku OEBS-a ka albanskoj strani, sada su ambasadori nekih zemalja Evropskih unija podržali Albance, a osudili pritiske Srba na birače. To je zaista nešto što nije dozvoljeno. Dajte, pomozite Srbima koji su tamo opstali da imaju svoja osnovna ljudska prava. Mislim da su ovo neviđeni pritisci. Ja se nadam i daćemo snažnu podršku ljudima da u nedelju zaista naši poslanici dobiju te glasove. To je minimum koji mi možemo u ovom trenutku. Nisam sigurna da li svi ljudi koji imaju pravo glasa na Kosmetu su shvatili ozbiljno. Ja još jednom pozivam da zaista izdvoje tu nedelju i da glasaju za budućnost Srbe. Nemojte iseljavati svojim neizlaskom, iseljavati Srbe sa Kosova i Metohije, nemojte davati Albancima novi vetar u leđa. Vi vidite da osim Kosmeta, šta se dešava u Makedoniji, Albanija je posebna priča, Crna Gora takođe. Ne dozvolite da Albanci i albanski političari dobiju jedan veliki prostor, teritorijalno, na kojem će moći da se bahate i da divljaju i da pokriju sve ono što nije albansko. Zato ja kažem, u nedelju kupujemo kartu za jedan pravac. Pazite gde će vas pustiti da izađete na sledećoj stanici. Hvala mnogo na razgovoru za portal Telegraf. Hvala još jednom što ste me zvali. Poštovani gledalci, bila je ovo Marija Obradović, potpredsjednica SNS-a. Ostanite uz nas.